I danas smo tu samo zbog vas i donosimo vam najvažnije teme iz sveta show biznisa. Ja sam Kristina Branković, a ovo su Estradne vesti. U narednim minutima pogledajte šta je to Mirko Plavšić otkrio pred našim kamerama. Tražim jednu koja zna kako da me uspava, drugu snove da mi da od kojih se ne spava. On je uvek naš rado viđen gost, te smo iskoristili priliku da malo prođaskamo sa Mirkom Plavšićem. I današnji gost u Estradnim vestima, Mirko Plavšić. Mirko, ćao, dobro mi našao. Ćao, bolje te našao. Morate pitan, na samom startu ovako super mi izgledaš, dobro si raspoložen, pretpostavljam da je sve okej. Odlično, baš sam s odmora, tako da bio sam nešto na odmoru jednom tri dana, pa mi je to znači vrhunska priča. Fenomenalno. Šta se novo dešava kod tebe, Mirko? Pa snimamo neke nove pesme, pripremamo nešto tamo za jesen, tako da ima jedan duet i jedna moja pesma. Sa kim duet? E pa. Pa. Reći ću ti kasnije. Dobro, okej. Okay. Znači to pripremaš za leto, kako si zadovoljan sa nastupima? Na leto ne izbacujem sad ništa, ali tamo pripremaš kažem. Pripremaš za leto, da. Pa mislim pripremam na leto te pesme snimam, jel da, okej. Okay. Dobro, okej, okay, pa to za bikini, plažu, ja će biti u tom nekom fazonu ili nešto drugačije. Nema, nema, malo da. Dobro, pokaži zmisko telo. Da, baš, bar zmisko. Malo, to je malo srce, što je stalo još bola nanesi, moja jedina budalo. Nastupi pršti, što bi se nastupi reklo, imate svuda. Bukiran sam lepo, tako da ne želim se. Da. Verovatno dobro radim, pa imam toliko nastupa. Tako... Kažu ljudi. Pa, ako da. Tako kažu, ja nisam nikad bio na svom nastupu. Da. Ali kažu da je ekstra. Pa ja ću te voditi jednom od nastupa. Držim se, tako da ćemo ići super ovog peva. Da, ono po čemu se specifično, ajde da kažemo, to je ta neka brza žurka, što bi se reklo pun gas kada si ti u pitanju. Pesma, pa ono je pesme u pesmu, refren, dve strofe, refren i onda dođe neki čovjek kao brate ili da i otpeva jednu pesmu celu. A ja s treće strofe ne sjećam uopšte. Ništa, Mirko. Ja ti želim sve najbolje i čekamo te kada budeš snimio nove pesme. Tako dođe, sve najbolje i čuvaj mi se. Hvala, takođe. Malo, to je malo, nije nam se dalo, kaže sve je propalo. Reperka Sajsi MC predstavila je novu pesmu koja nosi naziv Sve mi je problem, kojom ujedno najavljuje i svoj novi album. Sve mi je problem i ja sam problem svima. Ne želim da sam zgrada, želim da sam nekretnina. Sve mi je problem i ja sam problem svima. Ko ti čisti čakre kad je duhovni kriminal? Reperka Ivana Rašić, poznatija kao Sajsi MC, objavila je nakon 4 godine pauze spot za pesmu Sve mi je problem, kojom najavljuje izlazak novog albuma. Izuzetno mi je važno da dam tu perspektivu emocije koja nije ni nužno pozitivna ni negativna. Ona postoji i sve može da mi predstavlja problem, kao što sam i ja nekome problem. Ne samo ja, nego svi mi. Istina je da često umem da izađem i šetam ulicama grada kada se baš tako osjećam. Samo naravno nisam u kostimu heroine i ne ponašam se kao mali vandal, ali baš to smo hteli da prikažemo u spotu, da smo svi heroji i antiheroji. Sve, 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 sve mi je problem i ja sam problem svima. Ako si u kraju, nemoj da me cimaš. Sve mi je problem i ja sam problem svima. Drugi put te mrzim, prvi sam, uvek fina. Sutra od 20 časova očekuje vas još jedno izdanje emisije Promocija, koje vodi i uređuje moja koleginica Danijela Kremić. Skoro sve moje pesme sam napisao ja, tekstove uglavnom i dosta melodija. A trenutak inspiracije se nalazi u svakodnevnom životu. Sećam se 2000. godine kada sam snimao na romskom ili na ciganskom albumu, ja sam sanjao da se zovem Silver. I to sam hteo da stavim. Što se mikrofona tiče i pesme i tog rada, tu ne znam za umor. Mislim, kako mogu da se umorim od pesme, nema šanse. Jednostavno moja misija je da
da usrećujem ljude pesmom, jednostavno svojom pojavom. Baby Mangatu, baby Kalatu, tu sam Mangemorilo. Tu Kerovava, tu Mangava, tu sam Mangemorilo. Novo druženje zakazujem za sutra, u isto vrijeme i na istom mestu. A vi do tada ne menjajte dobre navike, već ostanite uz vašu Demsat televiziju.